Gotovo da je nemoguće mimoilaženje dva vozila u saobraćaju u ulici Vladimira Hurbana u Staroj Pazovi zbog uzdužno parkiranih vozila koja se ostavljaju i po 8 sati dnevno, čime se otežava funkcionisanje saobraćaja u tom delu naselja gde se inače nalaze vrtić i dom zdravlja. Strašno je, staju svugde i broj kola, ne možeš proširiti, znaš, ulicu. U apoteku smo bili. Bilo je gužve uveče. Bilo bi dobro jednosmerna ulica da bude i u Zmajovinoj. Uređenjem dodatnih preko 30 parking mesta u toj zoni delimično je rešen problem. Nadležni su pristupili kompletnom rešavanju, a za mesec dana režim saobraćaja u ulici Vladimira Hurbana i Zmajovinoj biće izmenjen, što znači da će ove dve ulice biti jednosmerne. Šta to znači? Znači, iz pravca Branka Radičevića ka Svetosavskoj biće moguće da se odvija saobraćaj, ali iz Svetosavske nećete moći da uđete u Zmajovinu i kad pričamo o Hurbanovoj ulici, dakle, sa glavnog puta vi ćete moći se uključiti u Hurbanovu ulicu, ali ćete, znači, morati svi koji budu želeli se uključiti na glavni put, morat će da idu okolo, na centar, znači tamo gde je Učiteljska, pa desno, dakle, ka centru. Jedino će vozila hitne pomoći policije moći, da kažem, u vanrednim situacijama da idu ka glavnom putu da bi posle nastavili i to u vanrednim situacijama, znači kad su upaljena rotacija svetla. Čak ćemo u ulici toj Hurbanovoj ograničiti da recimo kamioni preko 7,5 tona i ne mogu tu da idu. Što? Pa zbog dece i zbog tih ljudi koji se tu nalaze. Zbog situacije na parking prostoru nadležni razmatraju mogućnost da se i u tom delu Stare Pazove uvede naplata parkiranja, što bi olakšalo funkcionisanje saobraćaja u celosti. Podsetimo, u ovom naselju ima ukupno 606 parking mesta, a cena karte iznosi od 25 do 35 dinara po času, odnosno 100 dinara koliko košta dnevna karta.